Dobar dan. Ovo su balkanske prevare. Maši Dobrodošli u još jednu priču balkanskih prevara. Život je nekome majka, nekome maćeha, tako kažu ljudi. Život može da podigne visoko, a nekada vas ispusti duboko u ponore. Baš upravo je večerašnja priča takva. Mi smo dugo bili u šoku posle ovoga, jer malo je verovatno da se nekom dogodi ovakva priča kao što se desila ljudima u večerašnjoj epizodi. Mi smo na sreću bili tu da predupredimo neke stvari. Ja sam vaš istražitelj, Dragana Suđuk. Ja sam vaš istražitelj, Goran Stojićević. Je li to snimati? Da, da, to odmah snimamo, zato što je takav dogovor. Pa dobro, ja... Izvolite, ja sedite. Ja se zovem Mijomir. Ja zovem me Mikić. Mikića, okej. Okay. Sedite, izvolite. Mijomir M. Mikića, 50 godina, iz sela ***ca. Sumnja da ga žena vara. Sedite, izvolite. Došao se ovde sa da, malo... Da, mi smo dobili ovo, od sekretarice nam je rekla da vi treba da dođete. Izvinite što ste čekali ovoliko, ali evo, naša kancelarija u Podunavskom regionu... Pa to ja malo i žurim. Smo... Tu na pjacu mi imam neku robu, ja inače zemljoradnik sam, dobro, na selu živim. A tu povremeno na pijac dolazim, radim dobro. Se, tu mi sin Željkom pošao ovde u školu. Aha. I stan sam nabavio i sve, domaćinski kako i doliko je. A sad imam neke probleme... Pritužbe na moju ženu. Pritužbe? Pa imam pa nešto, često, počeo često sam da sumnjam, da. Strašno mi je žao što to moram da kažem, ali sumnjam, mislim da je opravdana, pa sam došao i vi pomognete u vezi Koliko toga. Koliko ste vi u braku sa suprugom? Pa ima jedno 17 godina. Dobro. 17 godina, tačno. A jel radi ona negde? Pa ona je domaćica. Ona na početku bila dobra žena, radila sve, a sad... Sad bre, stavi jaja da se skuvaju. Ode negde, zaboravi sve, ona popucaju. Ja ne znam šta reći. Požar bre, izazove požar kuću da nam zapali. Sam visi na onem telefonu. Da li nekog zove, ja ne znam, evo. Da, to je slika njega, tako. Nema pa problema. Lepo izgleda. Lepo još uvek izgleda. Pa da niste vi ljubomorni zato što ona lepo izgleda. Pa nisam ja baš nešto toliko ni ljubomoran, malo jesam, moram da kažem čim, ali ja mislim da su sumnje opravdane, zato sam i došao da vi to ispitate malo, ja ću to da vi platim. Ne treba, zato što ste prihvatili da snimamo pred kamerama, tako da... Dobro, dobro, ali ja očekujem da vi meni pomognete, ja, moj prijatelj priča da je dolazio kod vas i da ste mu vi pomogli u toj situaciji njegove. Pa, mi koliko možemo da učinimo, da, jako možemo... Naše moći, da, ovaj. Da li ima prijateljice, da li je dolaze u kuću, prijatelji, jer često izlazi iz kuće ako to zaboravi. Imate neku konkretnu sumnju, nešto? Ja... Na osnovu neke dolazio, pritužbe, nego ne dolazio prijatelj. Dolazio jedna komšika, ona stalno gleda u šolju i stalno ju nešto vidi, ovo ono... Mikice, kakva je ta komšinica koja dolazi? Je to dobra prijateljica? Pa, one se tako svakodnevno se druže, ona je mlada, još nije udata, pa je ova moja počela se ponaša kao ona, kao da ni ona nije udata. Ja ne znam sad više, ja ne mogu ni da ju priđem. Ona, zaluđena. Dobro, malo su se vremena i promenila, a verovatno ona utiče dosta na nju. Verovatno ona malo onako slabije karakter. Pa ne znamo, samo taj telefon stalno drži u ruku, da
Šta radi, čim se... Ja piše noću poruke, usta iz kreveta... Pa ne znam, ja legnem, ja sam umoran čovjek, ja radim po ceo dan, sam na njive, dođem s pijaca na pijaca, odem kod sina... I to njegov... da puciju ne čujete? Ne čujem ja ništa. Od premora? Pa Boga mi je tako. A ona je odmorna uvek, jel? Pa ne radi ništa. Pre radila ja sve, nisam brinuo kod kuće ništa. Znači, Mikice, komšinica dolazi kod vaše supruge? Dolazi ona. Ona studira do duše, ona, ja mislim da kod kuće i uči, da je se dopao neki njen kolega, ja to stvarno ne znam, ali zato sam i došao kod vas. Da mi malo utiče. Možda utiče na nju pogrešno, ali ne znam da li... Pa očigledno da utiče, ali vidjet ćemo, ne znamo mi to, ni da li utiče, ja, ni da li je... Ja bi zbilja bio zahvalan, ovaj moj prijatelj, on se hvali sa vama. A koji prijatelj, Mikice? Pa on bio sad skoro kod vas, vi ga sigurno se i sećate, on je... Da, ljubivo je onaj... Slučajeva, ljubivo je... Iz podunavskog kraja. Ljubović, ljubivo je. A da, stvarno da pome, to je što je prodavao ove... Pa on ima i posao kod vas ovdje posle, ja sam došao odmah, čim je on rekao, ja... Ništa, eto, šta možemo mi da uradimo, mi možemo jedino da pođemo, gdje ona sada? Pa ja sam je ostavio kod kuće, ja sad, ali ona sad ne možemo onda, onda ćemo ja i vi biti u kontaktu. Treba nam prazna kuća, znači da mi možemo da dođemo sa ekipom, da postavimo kamere, da malo osmotrimo teren. Aha. Da nam javite prvom priliku kad budete sigurni da je ona malo duže odsutna. Da vi kažem još jednu stvar, ona jedno dva, tri put u nedelji odlazi ko sina, odnese mu hranu, odeću i nema je dosta drugo. To je idealno vreme da napravimo, tada da naši detektivi odrade kamere, Peđa i njegova cela ekipa. E sad, ja i sumnjam sad da ona dođe ko sina, ali posle gde ide, ja ne znam. Ništa, sačekat ćete vi tamo ni kiša pljušti pa ćemo da uzmemo podatke. Ovo i grad počeo da... I grad, da. Sad ćemo da uzmemo podatke od vas. Jelena M., 42 godine, domaćica, osumnjičena da vara svog supruga. Prvi dan praćenja. Nekoliko dana kasnije, naši detektivi su uspeli da u Mikićinu kuću ugrade skrivene kamere. On je na njivi. U toku su prolećni radovi. Njegova supruga Jelena u ekonomskom dvorištu hrani kokoške i piše poruke. Vidimo Jelenu kako sprema ručak u kuhinji. Odmah nam je bilo jasno da je to jedna lenja žena. Srećan rođendan svom suprugu Radovanu. Jesam, ajde. Ćao. Ubrzo se pojavljuje njena mlada komšinica o kojoj nam je Mikice govorio. Poslušajmo njihov razgovor. Baš ti, sedi tu, sedi. Evo, pogledajte u kuhinju. E, mnogo dobro što sam mi donela ta jaja, ti kaže. Što? Ove moje bre kokoške, ne znam šta je bre, će da pocrke i uopšte ne nose jaje. Uopšte nešto, prespale, neće, ne znam šta je. Pa znaš što ja mislim da ti iskreno kažeš? Šta? Ti si mnogo nervozna. Jes. A to prenosiš na kukoške, zato neće da nose jaje. Ja na kukoške. Pa da. Pa da vidiš, može. Pa eto. Ja ću da ti donosim dok nemaš. O, a poslednji ja ne mogu, možeš ja neću da imam jaje, pa neću moći da ti donosim. I baš ti hvala, pa kad počne ove moje pet da nose, ja ću da ti dan, ne da brinš. Kakav je bro luk, neki bajak, on lepšo ne mogu bre da ga oljuštim nikako. Došla sam juče iz Beograda, mama norma tera da hranim tu stoku, te kokoške, te pa šta krave, ćeš? Svinje. Ne može ni ona mnogo opterećena, stalno ne može. Hrani, stalno, jedno isto, zamisli samo to. Zbog južnog vetra, sinan Sakić. Nije lako. Hoćeš da ti pomogu? A šta ćeš da mi pomogneš samo ove luka? Pa nemoj breće da ti se razmaže šminka, pođu suze, mama. Ma sutra ću da idem, treba da odnesem Željku, ja ti zbog njega čistim ovo, malo da mu odnesem hranu. Znaš kako muško živi samo, to i...
neće da sprema normalno. Onda ja malo spremim pa odnesem, pa ima za par dana, pa opet odem pa odnesem. Znači, namerava da ide kod sina sutra. Naš detektiv će biti u pripravnosti. Dobro, Željko, uči, dobar je, hvala Bogu, bar je on dobar, bar tu nema glavobolje. Imam bre svojim mojim Nikicom, a sa Željkom nemam, dobro, tete. Za sad je dobro, da ne kvarim. A će da vidimo kasnije, ne znam, ali sad mi dobar, Željko. Izvini malo. Ništa. S kim si to dopisao? Ma da vidim da li ovaj, da bi Željko šalje poruke neke da mu govore. A to sigurno Željko. Pa ko će da bude? Pa ne znam, nešto mnogo držiš taj mobilni u ruci. Pa šta ćeš? U kontaktu sam s detetom, šta ćeš dete voli? A dobro, nije li on tako mali da se non stop dopisujete? Pa nije mali, ali ono, znaš, volimo da se čujemo majka i sin. Čekaj malo da operem čoši ruke. E, možeš da mi daš čošu vode? Komšinica potom odlazi. Idem ja. Teško je reći unapred, ali mi nismo stekli utisak da ova devojka vrši bilo kakav negativan uticaj na Jelenu. Baš naprotiv. Par sati kasnije, Mikica se vraća sa njive. Pogledajte je samo. Briše poruke iz telefona. Ovo je već sumljivo ponašanje. O, dobar dan, ženo. Evo, vidimo ga kako ulazi. Sad ćemo videti kakav je njen odnos prema mužu. Pa jel, kad ideš, pre i posle podne? Pa idem pre podne, znaš ti, ona jutarnje vatne. Jeli, a jel možeš da mi, možda mi uzmeš malo koncentrat? Ja koncentrat da ti... Ne bi se baš moglo reći da je sjajan. Ti normalan, bre, ja idem... Bre, kod Željka idem kod lekara, ću da... Izgleda da je Mikica sedeo na ušima dok smo mu govorili da kod kuće ne sme da se ponaša sumljivo. On je to već zaboravio. I evo vidite kako pogledom traži kameru. A trebalo bi za Pilića, ali sad samo za svinje sad. E, bre. On je normalan, upropastit će celu istragu. Šta je? Šta je paučina? Šta je paučina? Gle, koliki pauč. Paučina. Paučina. E, ako ti smeta ta paučina, uvati pa počisti. Nije mene majka... A šta ti tu radiš? A eno, vidiš koliko. Pogledaj koliko je pauk. Pa šta? Jel ga vidiš? Dobro je. Uspio je da se izvuče. Izgleda da Jelena ništa nije primetila. Iako je detektiv sigurno obrisao prašinu na tom mestu, gde je kamera. Ja neću. E, da ti kažem da neću. Ja mislim da treba da uzmeš. I nemoj opet da počnemo da se svađamo. E, nećemo da se... Ja neću koncentrat da kupujem, da nosam po gradu, da idem kod lekara s koncentrat, e neću. Ovo je nedopustivo. Neko mora hitno da ga pozove i da mu kaže da se ponaša normalno. Ako njegova žena nešto bude posumnjala, sam će biti kriv. E pa ti ćeš, vidiš. A koji će da očisti, da očisti paučinu? Ko pita? Taj će. Idem ja da napojim svinje. Idi. Ili bar ono što je ostalo od svinja. Idi. Vidim ja da u tebi nema ništa. Idi. Drugi dan praćenja. Ajde bre, Marcelina bre. Se glavni u njih, ajde. Vidite li kakav odnos ima prema tim javnim životinjama? Psuje ih i proklinje, a one ništa nisu krive. Ajde bre, ajde. Pi, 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 pi. Pip, pip, pip. Verovatno sa sinom razgovara. A, ulaziš u stan, a? Spremam se pripiti, a? Do... A možda nam se to samo tako čini. Ćao. Uskoro ćemo saznati o čemu se radi. 488 stigao je SMS u kome piše: Dunja, kao što je procvetalo drveće u našem parku, tako cveta ljubav u mom srcu prema tebi uvek i za uvek. Volite tvoj Niđa i zato slušamo pesmu Dunjo mirisna. Potraži me jednog dana, posle mnogo godina, tu na istim vratima, čekat ću te željna sreće. Jelena je autobusom otišla do grada.
Vidimo je kako nosi torbu sa hranom. Izgleda da ipak ide da poseti sina. Malo kasnije vidimo kako ulazi u jednu stambenu zgradu. Tamo se zadržala čitavih 2 sata, ali je naš detektiv strpljivo čekao ispred. Vidimo Jelenu kako izlazi iz zgrade. Sa njom je jedan mladić. Ali izgleda dosta stariji od njenog sina Željka, koji je srednjoškolac. Vidite, svađaju se nešto. Svako odlazi na svoju stranu. Ko je ovaj dečko? Možda neki Željkov drug. Ali zašto bi se on ovako svađao sa Željkovom majkom? Nema logike. Ostaje nam samo jedna mogućnost. Ali još uvek nemamo dokaz za to. Nakon ovoga, Jelena nije otišla ni do poljoprivredne apoteke, a ni do lekara, kako je rekla Mikici. Možda je zaboravila. Vidimo je na stanici kako čeka autobus. Sat vremena kasnije, Jelena stiže kući. Ponovo joj dolazi u posetu komšinica, čije je ime Mira. Možda će njoj ispričati gde je bila i s kim se videla danas. Lampu sam ti jednu donela. Radi, možeš ovdje da proviš. To je dobra. Hvala ti. E, baš je. E, čekaj, ovo mora da sklonim. Sad ću ja. Recimo da pijemo kafu? Hoćemo, hoćemo, evo. Vazduha 999 milibara i nastavljamo sa starim kitarima. Sijalica, to ćemo da vidimo posle. E, baš je fancy ovo. Znala sam ja šta da ti danas. Sad ćemo da stavimo, ovaj sam spremila lonče, da vidimo malo vatricu. Šta spremaš ovo? Koje? Pa zašto će ti luk? A ručak? Šta misliš? Dok se ovo čudo raspali. Ajde bre, raspali se. Kad ćemo da ti... Hoćeš da ti pomogu? A šta ti znaš da mi pomogneš? Pa i to što kažeš. Šta ti znaš da mi pomogneš? Kad moram sve sama, sve da mu kuvam, da... Ej, super je tebi u Beogradu, ti kažem. Ja se ne bih vratila nikad. I nemoj, koji ćeš djavo ovdje u salu? Šta ovdje? Ja sam upisala fakultet samo da bi pobegla iz ovog sela. Ej, ja bi da sam malo mlađa i da mi nije ovog Mikice mog. Ja bi da ti kažem. Kako je Mikica? Šta mu fali? Ima ko da mu pere, da mu kuva, da mu pegla, šta mu fali, šta ga briga? Oj, ti mater, nikako da probiš. Pa što ti ne bi kupila neki nov šporet? Šipak, hoću ja da imam sve ko u grad, hoću električni šporet, hoću mikropalasnu, hoću šinu, hoću... Sve hoću, bre, ovaj moj Mikica, bre, samo za te svinje da ima, za piliće, nikad nema koncentrat, nikad nema ovo, nikad nema ono. Bre, ko da samo svinje treba da žive? Gde sam tu ja? Propade mi ruke, gledaj na što ličim. Seljačina jedna. Ma gluki, bre. Dobro, nema sad da se žališ, udalasi se za njega, to je to. Jesam. Eee, da nisam. Kako bi ti ja sad živela negde u gradu? Da znaš samo... Kao ti. Probaš malo. Da, ne bih ipak. Ne bih, ni dim. Ne. Ajde, dok se malo pohladi, pričaj mi.
kako živiš, kako tipovi u Beogradu. Hm? Zaljubila sam se. E, u koga? Pa u jednog dečka, sa fakulteta. Kakav je? Mnogo je lepa, ali mene primaćuje. E, šteta. Pa si se malo ono, vrcnula, malo pogledi i ovo ono. Nisam baš tako primetna tamo na fakultetu, svi pričaju da sam sa sela. Svi. Da pričaš. Da, svi znaju. Pa po čarnu, po garderobi, po čarnu. Po garderobi, verovatno. Pa promeni malo, što ne vidiš kako on iz Beograda, što ti mora. Pa ja ću morati uskoro. Moraš. Moraš i da navataš tog tipa. A kad si dolazila ono danas, si videla Vladu? Ja mislim da mu auto nije bio tu. Nije mu to? Nije. Nisam ga videla skoro. Ima. Pa što ti mnogo pitaš za Vladu? Onako. Čovek komšija šta? Dobro, to mi je malo čudno. E pa tebi sve čudno. Sve ti u vezi mene čudno. Te šporet, te mašina za veš, te Vlada. A sve ćeš ti meni da vidiš u šoli i ima nešto čudno. Ajde mi daj ipak cigaru da probam. Samo sam Niki, Nino i otrovana grehom. Mala, ti znaš šta to znači. Nemo samo da kažeš mojima. Majte, znaš šta ti ja ličim. I za kašu. Šta li, to ne znaju? Ne znaju ništa. Dobre, ali si ti neka. Kako to pališ? Pa eto, vidiš da ni to ne znam. Malo gleda, ali može. Evo, Mira joj gleda u šolju. Baš da čujemo. Au, loše, loše. Šta? Loše znake ja ovde vidim. Šta vidiš? Ovde ti stoji neka sova. Zanimljivo. Sova? Da, i nadvila se nad nekom ženom koja radi nešto loše. Nemoj da pričaš. Da, ta sova sve vidi, sve zna o toj ženi. Šta zna? Pa sve što ona radi neke loše stvari. Mogla bi se reći da je ta sova, koja sve vidi i sve zna, u stvari naša kamera. Na neki put. Je li daleko ili blizu? Blizu, ali ne izlazi na dobro. I šta još vidiš? Vidim nekog crnog mladića. Zagrljen sa nekom devojkom. I? A vole se. Jesi to ti? Ma ja, sam ja, bo to... Ko to može da bude? Pa pitam možda moj sin Željko sa njegovom devojkom. Pa može da bude. Pa da. I šta još ima? Ide neke crne ptice. Šta tu dođe? Pa to je isto neki loši znak. Šta može da bude? Ništa, ajde da mi pisnem, pa da vidimo. Neće da se ispuni. Neće? Mm-mm. Pa će li izađe na loše ili na dobro? Na loše, mnogo loše šulja, veri mi, nisam skoro videla ovako lošu šulju. Ajde bre, će da puša u cigaru. Ajde. A bre, ne znaš da došli tu šulju, ja da ti kažem. Jer znaš ti da sam ja išla kod jednog toplice vidovitog, gledao u tarot ove karte. E. Šta bilo s njim? I on znaš šta mi rekao? Rekao mi bre da ću da se udam, da ću bre da imam frajera, znaš kako, da ćemo da se uzmemo, da ćemo da imamo dvoje dece i do kraja će da ostanemo srećni, znaš? Ha. Bože, ti ćeš da mi gledaš u šolju, a toplica zna tarot karte, znaš kako. Nisi naučila ni da gledaš u tu šolju. Dobro, slušaj ti toplicu. Izgleda da počinje rasprava. A reko mi toplica, da tu u salu ima jedna ženska osoba koja mi misli sve zlo. Ne živi tu stalno, a dolazi i misli mi sve zlo. No, ja. Aha. I da me ogovara svud okolo, znaš. To mi rekao. Dobro.
Nisi ti ta što priča po selu što me ogovara da sam majkava, da sam prljava, da ne puštam vodu u WC šolji za sobom. Ja ne pričam ništa za tebe i nemoj da me napadaš. Ti ne pričaš. Nisam zbog toga došla. A ko će da priča? To neko izmišlja. Kako da ne izmišlja narod? Sve narod izmišlja. Dobro, ja sam sve. Šta god da se desi ovde, sve sam ja. I ovo nije prvi put da me napadaš. A to što si mi gledala u šolju, to se sve vidi. Sve se vidi šta ti pričaš po selu. I za tu mušku osobu, i za to da sam aljkava, i za sve. Pa dobro, možda nisi aljkava, ali vidi kakva si. Zato se i ne slažiš s mi. A kakva sam ja to? Pa eto kakva. A kakva sve sam? Sve što ti kažeš, to je tačno. Slušaj ti, možda nisi išla po selu da pričaš, ali si pričala tvojoj majici, tvojoj babi, a oni idu po selu pa pričale levo desno. Pa sad nije u redu stvarno, sad vređaš i moju majku. E, ne vređam tvoju majku, nego tvoja majka brate ide po sami i odgovara. Pa idi bre, idi tu materinu bre. Nemamo komentar. Sve reči su suvišne. Alo, Jasmina. Ej, zdravo. Vidimo Jelenu kako priča telefonom sa nekom prijateljicom. Ćuti, bila mi ova Mira. Do malo pre mi bila još to mi iznervirala. Odvratna je, luda je, ne pitaj. Izbacila sam me bre napolje. A, jesam. Joj, za njega pitaš, a šta? Ja mislim da me vara. Da li ona ovo misli na Mikicu? Da, ne bi se reklo. Ej, znaš šta? Ubiću ga! Ja kad ti kažem, ubiću ga! Dobar dan, ženo. Koga ćeš ti to da ubiješ? Tebe ću da ubijem. Što? Tebe ću da ubijem, nisi platio struju, eto zašto. Pa ne bih rekao da je baš to razlog pravi. E pa to je razlog, nisi platio struju. Ti kad ćeš već da platiš? A s kim si to pričala? Ma s Keom sam pričala, šta? Je li istina baš to da si sa majkom pričala? Pa s kim ću ja da pričam? S Keom sam pričala. Ajde reci ti meni još jednom stvar. S kim si ti to danas viđena u gradu? S kim sam pre viđena, gde? Sa jednim crnim muškarcem. Ma nemoj s crnim muškarcem, pa na Željko je crn muškarac. Zar naš Željko ne ide u školu? Pa dete ide u školu, naravno ide u školu. A meni ovde ljudi pričaju da ti šetaš po gradu sa nekim muškarcem crnim. Pogledajte Mikicu, on opet nju propituje i provocira. Iako smo mu lepo rekli da to ne radi. Sa Željkom bio. A nego s kim ću? Nemoj da me z***aš, jesi čula? Ja te z***am, Mikice, šta lupaš bre? Mi je jesmo videli u društvu crnokosog mladića, ali nisu šetali po gradu, već su bili ispred zgrade. Ti misliš? Kome veruješ ti? Ja verujem tom čoveku, da znaš... Jelena nije šetala ni sa kim danas. To je dezinformacija. Mada nam do kraja nije bilo jasno ko je ta osoba koja je Mikici dojavila ovako nešto. Mikice, si ti normalan, bre, Mikice! Nećeš gledati za vreme biješ! Si spremila nešto meni da jedem ja? To nisi! Evo ti pa spremaj, kad znaš da me nabeđuš tu za svašta. Slušaj ti, nemoj ti mene da lažeš i da foliraš, jel ti jasno? Pa ko te bre laže bre, Mikice? Si ti normalan, ja te lažem. Nemoj da evo krenem list ovde, znaš, slomit ću ti kosti. Kakav bre list, kakve kosti? Sad ću da zovem Kevu, sad ću da zovem bre... Ma koju Kevu ćeš ti da zoveš? Moju, da ti kaže ona, kome ćeš ti da lomiš kosti? Kome ćeš ti da lomiš kosti? Tebi. Ma nemoj. A ti ćeš to meni... Samo da platiš, da znaš samo. Ma nemoj. Sve to. Samo probaj. Ajde. Samo probaj da te vidim. Jesi ti meni nešto spremila da ja ručam? Šta? Ja vidim da ovde nema ništa. Pa šta? Kako nema kad sam bila u gradu, bre čovek? Ja cijeli dan radim. A ja ne radim. I zlomio sam se od toga. Šta si radila? Šetaš samo sa nekoj kakvim bitangama po gradu. Sram te bilo. Pa idem bre u radnju za koncentrat. Ja bre, radim ovde. Pa idem kod lekara. Pa dođem ovde pa ne mogu da raspremim. Mikice, izvoli pa jedi šta nađeš. Ja sam umorna, ja sam bila u gradu i ja ne mogu više. Šta je ovo? Pa luka bre, Mikice. Vidim da je luka. Ti pobe naveo tih tvojih prskalica i andrmoljina, a? Ja ne znam bilo. Sada nešto ti, jel jedeš koncentrat? Ja ću morati od tebe da se razvedem, ja ti kažem. Mikice, idi lepo spavati. A ti onda ćeš ići s onim tvojim crnim... Ajdi, idi ti spavaj.
Idi lepo spavaj da ti izvetri te koncentracije. Jel ti bila možda Mira da ti gleda u šoju i tako? Bila mi Mira, evo vidiš kafu. Bila mi Mira, izbacila sam Miru, hoćeš i tebe da izbacim. Četvrti dan praćenja. Alo, alo, Željko, sine. E, slušaj, znaš šta mi treba? Treba mi broj jedan da mi daš. Hoćeš, jel možeš? Iako je izgledalo da će se ova istraga otegnuti u nedogled, ovog dana se dogodio jedan veliki preokret. Alo? Ja sam se sam naježio kad sam prvi put gledao ovaj snimak. Dobro, ovdje Mira. Mira Stokić iz... meni treba onaj karamela, znate. Čujete koga traži? E, dajte tog Balcanovića, tog Predraga, da mu kažem šta je problem. Šta se dalje dogodilo? Pogledajte u sljedećoj epizodi. Da li ćemo biti razotkriveni?